Idemo sada sljedeće. E, vidjet ćemo kako će sada ova igrica izgledati. Vas dvojica ćete igrati. Tako da, Severin i Petre, samo se malo povucite nazad da njih dvojica mogu da se vide. Igrat ćete pantomime. Da vidimo zaista koliko se blizanci dobro poznaju, to jest koliko umeju da komuniciraju na svim mogućim nivoima. Tako da, daću vam... svakome ću dati po jednu pesmu. Dobro. I vi ćete pokušati da objasnite drugo. Ja sam baš loš u tome. Ja sam baš sam glup za te stvari. Ajde. Ajde ovako, Petre, zanimaj tamo Davide. Ajde, evo ja ću se okrenuti. Kako ide život? Pa dobro, to ću ovako. Pa da, nisu te što reći. Na jednu tačku. Dobro, dve reći. Na jednu tačku, na jednu tačku. Petre, čekaj. A ja sam stavio. Čekaj. Dobro, dve reći ima, tako je li to? Da, ali... Čini. Dobro. Ne skriš. Šta je to, druže? Što to niti sjebenski, kao slovo? Dobro? Ne znam. Dobro, ne znam. Dobro. Na dru... Avion. Dva aviona. Još pet. Bravo, bravo. Ajde još jednu ti. Ajoj. Nije teško. Čekaj. Vreme kreće sad, imat ćete 30 sekundi. Dobro, Danica. Kao vodi, kao svet. Hvala. Kao ljubav, šta? Ne razumijem. Tri... Ne znam, brate. Ne znam. Stvarno ne znam. Neka... Ajde. David, samo skoncentriš se, šta ti pišem. To je Z. Ne. For you. Ja, kako je on? Z, brate. Ajde, daćemo još 10 sekundi. Zato što sam ti verovala slepo. Šta sam? Šta? Jeste. To dobro je rekao. Kako si znao? Aj, ne, neću pogoditi. Dobro, hoćeš da mu kažem šta? Brate, 30. februara. I pokazao sam ti ono i... Brate, Z. Ja sam ne... Može da si mi ovako rekao nešto kao pevali smo. Da, pevali smo. Mogli smo da pevamo na ovo. Mogli si da nam daš 30. februara da pevamo ovo. Možemo posle ove igrice. Sada ću Davide da dođem do tebe. Ajde, dođi. Čekaj. On je gori od mene. Mislim, ja koliko toliko sam dva aviona pogodio. Dobro. Pevanje. Ubica. Bravo. Nisam ja ubica. On je čovjek sa stolica. Au, kako ćeš pasat? Ej, levo go to, vrate. Ajde šta? Nešto, šta moja beba radi sad? Ne. Guza šta? Tresi. To je da. Pokazuje mi kao ljubi. Ja bih pokazao, ali mi je glupo. Bukala sam sve satio, samo nešto ovo znači. Da, malo je bilo čudno. Ali dobro, ajmo sada još jedna reč. Kako? Aha. Ovo je lako. Čutaću. Dobro, bravo.